Evo nas u voćnjaku Martina Salaja, u toku je berba jabuka. Šta radite sa ovim rodom, sad što, gde ide, gde skladištite? Skladištimo kod kuće u šupe, a vidit ćemo gdje ćemo dalje. Ne znam, nemamo gdje da prodamo još za sada, a vidit ćemo kasnije. Najzanimljivo, kako se pogleda, koliko je dobro rodila ova jabuka? Pa dobro je rodila. Dobro, samo nešto preparati nisu bili kako treba, ima dosta crva, ali to odbacimo i opet je lepo. Biće i za nas, biće i za drugog. Kolika je cena sada? Ima da se dođe neko se interesuje? Da... Niko se i ne interesuje, a cena je loša na pijaci. To da kažemo, nikakva. 25 dinara, 30, to nije ništa. Na veliko kada. Koliko ovako neka vaša cena koju... Koja bi da se isplati sve što ste... Pa, tu do 50 dinara to bi bilo zadovoljavo ići. I moglo bi se održati kako treba. Inače, ako ne bude, ode voćnjak za 2 godine napolje. To je bilo prskanje ove godine? Pa oko 20 puta. 20, 21 mislim put da sam prskao. Puno to košta, ali neka, uradi se to. Jel imate nekog svog zaštitara kad kažete da nisu preparati bili u redu? Pa imamo zaštitara koji nam preporučuje kad to radimo sve. E sa šta se desilo, ne znam. Ove godine ima crva, a zašto, ne znam. I dokle može da izdrži ona? Ovo odvajamo, koja je ovo crvljiva, koja je loše i lepo odvajamo. Pa ova ta može do maja meseca da drži, a ova ne može, za 2 mjeseca mora da se... Gde ćete do maja držati? U kući, ne, nikad nisam u hladnjaču stavljao, kući lepo mi se održi uvek. U jednoj prostoj šupi, izolacija stavljena, otvorena šupa, izolacija i lepo se održi, do maj meseca. Da li mora malo da svak prebira preko godine? Ne, ništa, ne prebiramo, ništa to, kad se jednom poslaže, više se ne...